Dobar dan, devojke, dobrodošle. Dobrodošli u studio, dobrodošli i vi na kanal K1 televizije. Nastavljamo ovaj vikend baš onako kako treba da nastavimo. Opet jedna univerzalna tema, možda malo više ženska, zato što kažu da od ovih bolesti više oboljevaju žene. Nisu ginekološke, da znate. Radi se o bolestima naše glave. Da se slažete sa mnom da smo mi žene malo? A? Malo smo... Da, malo smo osjetljivije, malo smo tangentne. Moj muž to zna da kaže tangentna si danas, da. E sad, tangentnost, naša glava u kojoj hormoni rade ono što rade, je vrlo komplikovana. Međutim, danas pričamo o jednoj sve učestalijoj pojavi, a to je depresija i anksioznost. Vrlo su blisko povezane sa trećim sindrom, a to je opsivno-kompulsivni poremećaj. Kažu da jedno prelazi u drugo, pa drugo prelazi u treće, pa kad se iskombinuje, onda ste se pretplatili kod psihijatara i psihologa. Zato ćemo danas početi upravo tako, što ću ja da popričam sa moje tri gosta o svemu. O tome kako su prepoznali da imaju simptome depresije, anksioznosti, kako da prepoznamo simptome opsivno-kompulsivnih poremećaja. Znate šta je opsivno-kompulsivni poremećaj? Znate ono kad neko ide, preskače linije, one na, ili kad mora tri puta da kucne vrata, da obriše kvaku i tako dalje. E, to sam se... Ima raznih, tako je. Opsivne misli su takođe. E, odatle dolaze ove kako se zovu, masovne ubice i tako dalje. E, sad ovako. Moja prva gošća, ja ću odmah da ih predstavim, jer želim intenzivno da pričamo, odmah. Moja prva gošća je Ana Gligorić, klinički psiholog. Ana... Ana, inače ima malu bebu. Ja, dobrodošla. Hvala ti puno. Danas smo dve dana crno, vidi. Najelegantnije. Je li teško, je li prepoznaješ u sebi možda neke simptome posporođene depresije kako si se porodila? Posporođene depresije ne, ali teškoće u organizaciji apsolutno da, pošto pored te male bebe imam jednu malkice veću. Tako da su dobro. To je ozbiljan poduhvat u današnje vremena. Hvala ti puno, molim te sedi na prvu stolicu, odmah dovede mi drugog gosta. Moj, hoće moli dečka ili devojčicu? Sve jedno. Koga hoćete, dečka ili devojčicu? Ju, hoće one dečka. Pa ja ne znam što da kažem, stvarno. Lazar Filipović, on je influencer, tiktoker. Dobro večer, dobrodošao, što si lepo ti... Sve da ti pipram korđu. Može, naravno, to svi pitaju kada vide korđu. Jo, bože, on korđu. To su najviše bih na svetu vola da imam korđu u kosu, ali imam nešto između, pa da... Ti si otvoreno pričao o depresiji i anksioznosti na svojim socijalnim mrežama i zato si večeras ovde. Hvala ti puno što si došao među nas, starije gospođe. Sedi, molim te, u sredinu. Izvinjam se, meni se smrklo, stalno govorim dobro večer. A lapsus kala mi, prostite. I Tatjana Beočanin, ona je već moj stalni gost, ona je hipnoterapeut. Kažu da se problemi sa anksioznošću i depresijom najbolje i najlakše leče hipnoterapijom. Molim te. Izvoli, Tatjana. Svako malo pa zovem tebe, ja ne znam. Hvala, hvala. Kaži mi, molim te, je li istina da depresija i anksioznost mogu da se leče hipnoterapijom i vrlo uspešno? Ja se bavim promenom. Lečenje neću da pomenem. Ok, ajde da. I zato je to proces, to mi je jako važno da naglasim. A to ću već objasniti sam put i način. Pa dobro, onda to i nije bolest. Za mene nije, za mene je to stanje. Da, u pravu si. Sedi, molim te. Razmačima i stolove, započima i šou. E ovako. Ne znam da li znate za podatak, mi smo malo istraživali, zvanični podatak naše srpske zdravstvene organizacije je da je od depresije i anksioznosti pati 419 i 302 ljudi u Srbiji, to oko 5% stanovništva, to znate. Nije 5%, da, jeste 5%. Da li je to ipak bolest? Ajde, kaži mi ti, molim te, Ana. Pa ja mislim da je to više, da kažem, neko stanje.
Ipak i stanje. I mislim da je ipak stanje. Da, možemo u suštini da pričamo o toj nekoj klasifikaciji bolesti, ali mislim da je to nešto čega se ljudi plaše. I da je onda, a da im je jako važno da osjećaju snagu i da se osjećaju na neki način ohrabreno kako bi mogli sa time da se bore. Tako da bi ja ipak to nazivala stanjem, a ne bolešću, mada apsolutno u nekim stadijumima ekstremnog OKP ili ekstremne depresije, ili pričat ćemo već o tome, naravno da moraju da se uključuju lekovi, onda to prelazi u stadijum bolesti. Tako da ne bi svaku anksioznost i ne bi svaku depresiju, ne bi svaki OKP nazvala bolešću, ali može biti. Eto. Ja mislim da depresiju i anksioznost mnogi stariji nazivaju razmaženošću, ako me razumete. Jer čini mi se da kao što nekada žene nisu znale šta je postporođena depresija, nisu znale kako moja baba nikad nije patila od menopauze, ništa je falilo, nije. Međutim, danas se ljudi prepoznaju u tim nekim teškim stanjima. Ja nekako imam utisak da su depresija i anksioznost usko povezane. Šta ide prvo? Ide prvo depresija ili ne? Prvo anksioznost koja prerasta u depresiju, jel? Ne mora da bude pravilo, ali jako se često, na primjer, ekstremna anksioznost počinje da se javlja depresivno stanje kao prateća pojava. Dakle, ja ne mogu više da se borim sa ovom anksioznošću i ne znam dok li će to više da traje. I onda da se javi depresija kao prateća pojava praktično. Ali mogu da budu, ali zapravo su, ne bi rekla da uvijek idu zajedno ili da jedno izaziva drugo, ali da anksioznost zna da izazove depresiju, da. Šta je tačno anksioznost? Ajde da nam objasniš najlakše moguće kako da prepoznamo da smo anksiozni. Osim što se ja recimo nerviram jako u saobraćaju, ja zviždim. Hoćeš li da se skloni? Je li to anksioznost? Ne. To je temperament, to je žena luda. To je temperament, karakter i te neki naši načini reagovanja na stres. Ali anksioznost je predimenzionirano stanje straha. To je u suštini naj... Dobro, znači napadi panike su otprilike, kako bih rekla, simptom ozbiljne anksioznosti. Tako je. Relativno ozbiljne anksioznosti. Moram i to da kažem, zato što panični napad može da bude nešto što se desi jedno, dva puta, onda to nije... Dobro, ako su učestali... A ako krenu da se dešavaju na dnevnoj bazi više puta dnevno u praktično bilo kojim okolnostima koje nisu životno ugrožavajuće, onda možemo da pričamo da je u pitanju malo ozbiljniji poremećaj. Dakle, ono što bi bilo možda najjednostavnije objašnjenje je, dakle, anksioznost se postaje onog trenutka kada mi više nemamo kontrolu nad tim strahom. Dakle, taj strah je vezan za sve živo i u svim mogućim pojavama. Logično je i ljudski je i u našoj prirodi je da se plašimo, ne znam, kada prelazimo ulicu vidimo da auto nailazi velikom brzinom na nas ili da razmišljamo o bolestima ili da prosto razmišljamo o nekim realnim strahovima. Ali kad počnemo da brinemo o svemu živome i kada počinje sve da nas plaši i sve da nam budi neki osjećaj nelagode i da izbegamo stvari, onda pričamo o anksioznosti. Odlično. Zadovoljna sam. Znači, anksioznost nije nervoza. Ne. Ja sam mislila da je anksioznost nervoza. Mislila sam da to kad si stalno nešto u nekom, zapravo si stalno u strahu, pa te onda možda svašta i nervira, jel? Upravo to. Dakle, to je jednostavno neka niska tolerancija, da kažem, na stres i na strah. Ajde tako. Lazare, koliko duše imaš godina? 20. Jo, vidi kako je mlad. Mogla sam ga 3 puta roditi, da sam na vreme počela. Kako si ti prepoznao da nešto nije okej? Jer, znaš, nekako... Mladi ljudi danas, znaš kad si mlad pa ti neko kaže šta ti bre smeta, vidi bre tek si počeo da živiš mlad si, opusti se. To često izgovaram i ja nekako svom detetu kad vidim, ali zapravo minimiziramo probleme mladih ljudi misleći da to što oni samo idu u školu, ne razmišljaju o kreditu, ne razmišljaju o struji, o poskupljenjima, da to njih ne čini nervoznima. Zapravo i oni imaju sigurno razloga za anksioznost i depresiju. Šta ti se desilo da si prepoznao da nešto nije u redu? Strah koji je bio iracionalan i koji je bio ničim izazvan. A čega si se bojao, na primjer? Pa dobro, to je, imao sam probleme u osnovnoj školi koji su me ostavili posledice na mene i koji su izazvali iracionalni strah od ljudi koji bi mi barem na delić zaličili na dečake sa kojima sam imao recimo problem u osnovnoj školi. Jesi bio ono bullying i to, jel? Pa da, imao sam tih problema, ne u velikoj meri, mada je za dete kada se to desi je najveća i najstrašnija stvar. Jesi uvijek bio drugačiji, ili to je bio problem? Pa reklo bi se da jesam, trudio sam se da se uklopim, mislim da smo svi u tom periodu takvi, da želimo da budemo deo društva, ali onda se ne prenese autentične emocije, onda ljudi osete da to nije to. Ne znam šta je podstaklo u njima da im bude meta, ali ostavilo posljedice. I kada sam primetio da je u shopping centru, kada stojim na kasi i čekam da platim račun, da se stane neka grupica iza mene, da ja osetim da nešto meni tu u želucu radi, da osetim... Stvarno? Da.
Kako je to tačno osjećaj? O to mi je objasnila. Baš me zanima, jer ja nikad nisam imala te osjećaje. Prosto nekako sam, i taj sam temperament. Neko kad vozi sporo ispred mene, možda mislite. Ali me zanima kakav je to osjećaj? O čemu razmišljaš? Kuda ti idu misli? Nisu leptirići u stomaku, ali može se uporediti sa tremom. Znači, i radi vilicama. Da, radi vilica, imam osjećaj u stomaku, u želucu, kao da mi se dijafragma podiže, teže dišem, osjećam kao da crvenim. Naprimjer, to je bila moja. Ja sam bio taj koji kada se postidi po crveni, kako crvenim, kako se znojim i tako dalje. I dah je jako kratak, dok ne izađem, eto, recimo, iz supermarketa, ja nisam mogao da dođem do daha. I čak ni tada da se saberem i da dođem sebi. Znači, hiperventiliraš ono sve si. Da. I to, jel? Da, i to se dešavalo učestalo u, upravo ovo što je Ana pomenula, znači u kontinuitetu, učestalo i bez razloga. I onda sam rešio da ne želim da živim u strahu i onda sam se obratio psihoterapeutu. To je neka moja priča. Jesu ovo standardni, klasični i najčešći simptomi koje bismo mogli da, kako bih rekla, da okarakterišemo, jer to je sad prvi simptom za ozbiljno, za razvijenje anksioznosti. Jasno, da, hiperventilacija kao prvo, kao broj jedan. Dakle, to je uprezano lupanje srca, onaj preznojavanje dlanova, strah od bilo čega, da kažem, negde na ulici, razmišljanje, da kažem, o bilo čemu kao opasnosti i onda sa druge strane neki misaoni, da kažem, također postoje simptomi u smislu da osoba može da krene da razmišlja, da gubi razum, da jednostavno da je ona nešto pogrešno radi, da je ona na neki način drugačija, da počne da ispituje sebe i to su, da kažem, eto neki opšti simptomi. Složit ćete se sa mnom da ljudi koji, mislim, možda se i nećete složiti sa mnom, ali ljudi koji to nikad nisu doživjeli, apsolutno su u fazonu kada ovo slušaju, šta pričaš sad o njega nešto sad, on vidi neke ljude i strašno se uzbudio. A zapravo, ne zovite to, ne prizivajte to, jer to kažu jeziv osjećaj. Jesi imao napade, je li to napad panike? Da, ovo jeste napad panike. Dakle, on je doživeo određenu dozu anksioznosti. Već je imao neke pretpostavke o tim ljudima koji su bili iza njega i onda je jedini razlog, jedini način na koji on mogao se izboriti tim strahom je da ode odatle. Tako da, to je napad panike zato što je on morao da ode iz te situacije. A kaži mi, kako si se dovodio u red? Dovoljno je bilo da odeš ili si imao neki ritual koji ti je bio potreban da se dovedeš u red? Ako biste pitali bilo koju anksioznu osobu, ona bi vam rekla verovatno da želi samo rupu, svoju sobu gdje se osjeća sigurno, ćebence, čak i pomaže nekad, recimo meni je pomagalo da prigušim svetla, da osjećaj sigurnosti, sna, recimo to bi mi pomagalo u tim situacijama. Znači, u anksioznoj osobi koja ima napad panike, prva stvar koja prolazi kroz glavu jeste napustiti mjesto na koje se napad panike dešava, pobeći. Kako se zove oni instinkti? Fight or flight. Znači, ovi koji imaju napad panike kad uđu u avion ili u bilo koji zatvoreni prostor, to je otprilike taj osjećaj. Oni samo žele da beže. Agonije, da, žele da pobegnu, ali onda ovo što opisuje Lazar nije olakšanje nešto što se desi, nego u stvari oni se na neki način ugase sve stimuluse. Dakle, gasim svetlo, gasim zvukove, gasim sve, povlačim se u sebe. Ti u stvari stavljaš flaster na otvorenu ranu. Tako je, i onda se u stvari povlače u sebe i onda se osjećaju loše što su pobegli. Onda kreću da razmišljaju, s jedne strane dobro je što sam pomogao, s druge strane hoće da polude od toga zašto su pobegli. Kreću da preispituju da li su imali od čega da beže. I onda jednostavno... Da li je to kukavičluk? Da li je to? Da li je to? Zašto sam ja, zašto ja dozvoljavam da tako ljudi utiču na mene? I onda je to onaj element gde zapravo može da se javi to neko depresivno stanje. Dakle, krenu sebe da kude zbog toga što beže, a ne mogu drugačije da se postave od straha. Jesi ti iz anksioznosti razvio i neku vrstu depresije? Pa ja ne bih rekao da sam imao depresivne faze, da sam imao depresiju, imao sam periode gde sam osjećao ništa. Ljudi misle da je depresija kada plačeš. Depresija je odsustvo svih osjećaja i jedna osjećaj praznine i rupe. Imao sam te periode koji su prolazili s vremena na vreme. Mislim da ih neki napad anksioznosti uzdrma. Da je anksioznost meni nekad i ti napadi panike dolazili kao trzaj neki da osjećam nešto. Mnogo je čudno to definisati i objasniti. A kada se na sve to uplete i moment da sam ja muškarac koji živi u Srbiji, koji ne sme da osjeća strah, pogotovo i racionalni strah, to je onda bio problem. Osjećaja krivice i osjećaja kao da sam slab. Šta si preduzeo? Jesi li reagovao, recimo si rekao roditeljima, da li si rekao svojim najboljim prijateljima ili si samo to čuvao za sebe i pitao se hoće li ovo ikada prestati? Jer mislim da najčešće ljudi to uđu u sebe i pitaju se hoće li ovo, čekaju da samo prođe.
Da, pa ja sam imao sreće da moji roditelji mi nisu izgovarali to da će, da to, da to taj period, da ti si mladi, ali ja mislim baš zato što smo mladi, da kada osjetimo strah, kada osjetimo problem, da je, osjetimo ga još jače jer ga osjećamo prvi put. I baš zato što se to dešava u mladosti, mislim da se treba obratiti pažnju da roditelji podrže svoje dete, da kada osjeti, kada se desi neki problem, da je to još i normalnije za njihov period. Uglavnom, ja sam se imao sreće da sam se obratio i roditeljima i prijateljima, da sam pričao otvoreno o tome, pa sada i na platformi svojoj. I ja nemam problem sa tim jer sam se ja osjećao bolje kada delim. Ja sam takav tip da kad izbacim nešto iz sebe da mi bude lakše, tako da sam delio to i onda sam se obratio terapeutu. Išao si kod psihoterapeuta. Klasičnog ovako, kao što je Ana. Dođeš, pričaš, malo plačeš, malo... Jo, Bože, koliko sam ja plakala kod psihoterapeuta, to je bilo strašno. Znam da to vama ne liči na mene, ali da, jesam. Nisam nikad bila anksiozna, nikad nisam bila depresivna, nisam imala te otupele faze, ali sam valjda nakupljala mnogo bola neizgovorenog i bilo mi je potrebno. Da li je također jedan od načina... Tatjana, tebi ću se obratiti kad mi bude trebalo, kad budemo došli do toga kako i gde sve možemo otići. Da li nakupljenje takođe bola može da izazove strahove, depresije, povlačenje u sebe? Znači, depresija, ovo je sjajno Lazar rekao, depresija nije tuga, plakanje, udaranje glavom o zid, to je više malo teatar. Depresija je ona, što ti kažeš, ništa, ništavilo, jel? Ništa. Ono što bi bilo sad kao naučno, da kažemo, kako smo mi učili, depresija je, dakle, negativno viđenje sebe, negativno viđenje drugih i negativno viđenje budućnosti. To su tri segmenta koje odlikuju depresiju. E, i onda u suštini kada je sve to negativno, onda je to što je ovo Lazar rekao ništa. I to nije tuga, to je jednostavno, prosto ne vidim nikakvu poentu ni u čemu. Sve je bez veze. Mislim, sad ružno zvuči ovo kako pričam. Pa ne, ali je tako. Ali je tako. Dakle, to je kognitivni trijez koji opisuje depresiju, eto tako. Znači, negativno viđenje sebe, drugih i budućnosti. Ja imam utisak, neke ljude depresivne sam, mislim, poznajem, imam utisak da je ta depresija negde, pod znacima navoda, kao heroin. Da prosto u jednom trenutku kreneš da uživaš u tome, da se povlačiš u sebe, jer ipak da bi to... došlo, jel, do, kako ti kažeš, ni izlečenja, nego promene, ti moraš da se suočiš sa sobom, a to je nekako najteže. Šta je tebi bilo teško kada si išao na psihoterapiju? Gde je taj trenutak kada ti shvatiš da je psihoterapeut tu zapravo samo vodič? On te samo ovako uhvati za ruku, a ti ga vodiš. I on te samo malo cimne da ti objasni gde bi trebalo malo ipak da... Upravo to. Ja sam otišao sa tim stavom, to ljudi najčešće greše. Ja sam napravio najčešću grešku i da mi neko nešto kaže i da reši neki moj problem. Međutim, ja sam otišao tamo i shvatio i prvo imenovao svoje probleme, onda tek onda krenuo da tražim rešenje, ali ne u drugima. Ja nisam tražio pomoć i spas u drugima, jer da je tako, onda nikad ne bih mogao da funkcionišem sam. Ja sam tražio spas u sebi. I pokušao sam da nađem to nešto što bi meni bilo sistem podrške i uspeo sam. Tako da, eto, zbog toga mi je jako drago. Jo, ljudi, ja sam fascinirana ovim detetom. Da, fascinirana sam time, fascinirana sam, sad moram stvarno ti komplimentiram vrlo otvoreno, fascinirana sam time da preko puta sebe imam jednog ozbiljno mladog čoveka koji ima takav vokabular, tako se lepo i jasno izražava, ne mrmlja mi tu nešto, i stvarno svaka čast. Jel se baviš nekom glumom ili nečim? Bavio sam se glumom ranije, da, ali jako me zanima teatar i film, tako da možda neko... Ali toliko jasno i lepo govoriš o svemu, verujem da tvom psihoterapeutu je bilo mnogo lakše nego mnogima koji ne... Sa kakvim predubeđenjima dolaze ljudi sa depresijom i anksioznošću na promenu stanja? Pa ono što je glavno, ono u suštini dođu sa ciljem da dobiju neke tehnike. Da dobiju tehnike da se izleče. Ili likiće. Ali tehnike da se izleče. Šta ćemo sada da radimo? Onda kažem, sad ćemo da pričamo i da otkrijemo dakle je problem krenuo. Zato što ovo što je pomenuo Lazara, to je najbitniji segment i ono na čemu ja insistiram na svakom prvoj seansi, a to je psihoedukacija. Moramo da znamo šta je anksioznost ili depresija ili koji god da je problem pre nama i moramo da se jednostavno edukujemo kako i da nađemo koren. Dakle, gde je krenuo? Jer nijedna anksioznost nije nastala tako što smo se jednom nešto istresirali strašno, nego tako što smo u jako dug period nešto trpeli. To je ovo što ste i vi pomenuli negde, ono i taj gutanje bola i tog nečega. Dakle, to je prostor za jednostavno prolongiranim izlaganjem takvim stvarima, to je ono što u stvari dovede do problema. I onda moramo u stvari da nađemo gde je počelo. I ono na čemu ja insistiram je uvek da tražimo prvi panični napad. Jer prvi panični napad je jedini organski
koji se desi, da kažem, prirodno. Nakon što smo prošli jedan stresni period. Znači, anksioznost ne kreće kada smo mi u akutnom stresu, nego kada ga prođemo. I onda, tek tad mi imamo vremena za anksioznost. Dakle, ja ako sada trenutno imam, ne znam, kredit, dvoje dece, svađam se s mužem, imam neke porodične probleme, neko mi u bolnici itd. Ja mogu da spavam 3 sata, ustanem ujutru, oko dece, obaveze, sve završavam, odem na posao, tamo sam 100% skoncentrisana, ne bi slučajno izgubila taj posao jer moram plaćam onaj kredit. Trčim, jurim, sve završavam, ono da me vidi neko sa strane, rekao bi ova žena je zmaj, nema ni jedan problem na ovom svetu. I onda sve se desi, sve to prođe, jednostavno ono, ja sam, hvala Bogu, našla, ne znam, bolji posao, sa decom sve u redu, s mužem bajka, sve divno se slažemo, taj neko ko mi je bio bolestan ozdravio, hvala Bogu, sve pod konac. I onda u stvari ja u jednom trenutku krenem na primjer na posao i odem na autobus i uđem u autobus i desi mi se tu panični napad. I onda ja izletim iz tog autobusa i interpretiram šta se dodesilo. I kažem sebi, aha, bila je gužva, ja se plašim gužve. I onda krećem sebe da lažem šta je u stvari bio koren. A koren je bio sve ono što sam preživjela i ono što me je dotuklo i ono što me toliko istrošilo i toliko je iziskivalo adrenalina da moje telo luči. Ti, ovo što pričam, taj hormonalni deo je također jako važan. A, on izvuče sve serotonine, sve, da, da. Tako je, i onda ja prosto doživim i to je taj prvi panični napad je organski, jer taj adrenalin koji je bio u organizmu i koji nam je pomagao da preživimo više nema nikakvu funkciju. I on mora da izađe. A onda naša interpretacija tog događaja je kasnije ono što stvara druge panične napade. Jer ja onda kasnije mogu da krenem u prodavnicu, znači nemam nikakav stres. Da kažem, tamo je gužva. I ja, tamo je gužva, bolje da ne odem. Onda krenem da idem kao neko me pozove na rođendan, kažem, pa što ću da idem na rođendan, tamo će biti gomila ljudi, meni će biti loše. A ja se plašim gužva, da. I onda razvijem sigurno ponašanje, počnem da izbjegavam situacije, počnem da izbjegavam ljude, počnem da se povlačim u sebe i tu u stvari nastaje problem. E, to je onda trenutak. Jer ja, možemo... ja se, evo vidite, meni ovo sad, ja ovo prvi put čujem, ali ja se uvek pitam zašto kada na more odem, a najčešće mi se pred more i pred odmor nagomila neki milijardu obaveza, to moraš da u stresu se pakuješ sve ja i onda kao odeš na more i onda mi izađe herpes. No. Ili dobijem ono čir na čelu, razumeš, a sve kao je, ne znaš šta, ili počnem da kašljem, ili sam u fazonu, ja ne mogu, što je ovde odvratno. U stvari, to je to. To je to. To je to. Znači, dao si sve od sebe. Jesi ti imao takav osjećaj da se to tako desilo? Da si imao, ozbiljno si bio koncentrisan na to da se držiš i onda kad si se malo popustio, kad si spustio ramena, onda te puklo. Da, dešavalo se to mnogo puta. Najviše kada dođe period srednje škole i socijalizacije, kada ja tek treba da krenem da se družim sa ljudima i sve to, to je, na primjer, meni bio najveći izazov. Kako da prevaziđem anksioznost, ja sam uspevao to, odnosno forsirao sebe. Ajde, idemo na žurku, idem na kafu, izdržat ću. Da, to je jedan od načina, da. Ali ja mislim... Evo, ispravit će me Ana, ako grešim, da se klin klinom ne izbije, da se to ne važi za anksioznost. Meni je bilo jako teško, jer ja nisam suštinski problem, ja nisam srž problema lečio, ja sam lečio posljedice, jer ja kao neću da se osjećam ja loše, idem izaći ću, upoznat ću nekoga, to se nije dešavalo tako. Niti sam ja mogao da budem istinski opušten, da prenesem svoju autentičnu energiju, nego sam samo krpio nekako to nekim lažnim osmesima, plašljivim komentarima na tim kafama na kojima sam sedeo, nisam rešavao suštinski problem. Smem da znam što je bio kod tebe suštinski problem. Suštinski problem, pa da, hvala što si pitala to, smelo pitanje. Suštinski problem jeste bilo osjećaj identiteta, problem sa identitetom, prihvatanje sebe na način na koji ja jesam. Dobro. I to nije uvek stvar za koju može da se... Ja mislim da je to proces koji svi mi mladi treba da prođemo, ali ja sam odlučio da ga prođem svesno, a ne da bude oblikovat će mi iskustva, desit će mi se to, vidjet će život će da ti šamara pa ćeš doći sebi. Ne, nisam želao to, ja nisam želao da mene život šamara, ja sam želao da ja sam uzmem život u svoje ruke i to sam uradio svaki dan, sat vremena, jednom nedeljno na seansi. To je meni bukvalno promenilo život. Tako da je to. Ne znam da li znaš, Ana, sigurno zna da jedan od načina, i to jedan od uspešnijih također načina pored psihoterapije, jeste i hipnoterapija. Tatjana ima mnogo iskustva sa tim i danas je iz tog razloga ovde sa nama. Da li si se ti puno i često susretala sa ljudima koji pate od anksioznosti i depresije? Naravno, naravno. Kako oni to verbalizuju? Ja recimo kad sam došla na psihoterapiju, gledam se pozivom, ja sam skroz okej. Mislim, došla sam eto čisto malo, eto kod vas. Kao, ja super sam, ništa mi ne fali, nego sam došla bacim 50 eura, razumiješ, 45 minuta.
Kako ljudi verbalizuju to? Jer ja nekako mislim da ljudi kad dođu kod vas, psihoterapeuta ili kod hipnoterapeuta su u fazonu, znate, ja bih hteo da rešim to što nemam dečka ili devojku, a zapravo dolazimo do toga da ne umeju da verbalizuju svoj ozbiljan problem, da su anksiozni, depresivni, a kasnije imaju neke druge vrste poremećaja. Dosta ljudi koji imaju već ove simptome, pogotovo napade panike, oni odmah krenu da pričaju ono što jeste. Znači, svi dolaze da bi rešili upravo to sobstveno stanje i eto, kucaju na vrata da vide šta to može da se uradi, a prošli su neke krugove i dosta toga shvatili kroz edukaciju, ali nisu na ovako dobar i pravi način išli pravilnim putem do sobstvene promene. Jer u suštini promena je ključ svega. Ja. E sad, lako je pričati o promeni. Apsolutno, da. Ali treba to primeniti. Naravno da svako od njih opiše stanje i svi bi upravo to. Ono, ja uvek pitam šta nam je ono konkretan cilj, pa kako, šta je cilj? Da više nemam strah, da se ne osjećam ovako i da se više nikada ništa ne desi. Što je u stvari za naš um jako velika zamka. Jer mi apsolutno od onog trenutka kada osetimo sve te negativne osjećaje u sebi koji su strašni, a uvek ćemo da se osvrćemo na to da li će i kada će i kako će, i to je taj neki začarani krug koji dolazi iz našeg uma. Znači, to su te misli. E sad, ono što hipnoterapija treba da, koji su pravilni koraci, to je naučiti kako koristiti aparat za razmišljanje. Pa krenemo onda u startu. Ko je taj koji misli? Dajem samo primjer. Onda postavimo pitanje, da li misli napadaju, šta su uopšte pomisli, odakle dolaze i u stvari da li postoji naša trajna memorija i baza podataka koja apsolutno se vezuje ponekada, odnosno pokreće se kroz sva naša čula, da čak nekada ni misao ne dođe, ali je osjećaj snažan, jer mi čulom mirisa ulazimo u čuvenu podsvest i pokrenemo određena sećanja koja su tu da nas zaštite kroz određeni mehanizam zapamćenog. I sad, kroz neko vreme, ako mi u jednom trenutku i rešimo nešto, pa nešto izostane, pa se jedno vreme osjećamo prijatno, pitanje je da li će nešto ponovo da se aktivira i na koji način. I zato je jako bitno preraditi neke mehanizme, neka sećanja, koja možda ne treba ni sam terapeut da nas vodi, jer mi jako puno znanja imamo. Ali nekada na pogrešan način sa tim znanjem, kao ovo pitanje, ono kao da li je bolest ili je sama reč bolest aktivira određeni deo priče i mi stavljamo etiketu. Ko sam ja anksiozan, ko sam ja depresivan. I to je ono kad se uđe na moja vrata, prvo sa tim prekidamo. Prekidamo u smislu da se bavimo problemom. Znači, preokrećemo čitav sistem i u stvari se pitamo. Kad ja recimo ispričam koji ljudi, zašto Goca nije imala anksioznost? I ti si odmah iza toga, pa to je moj temperament. Da, to je tvoja ličnost, tvoji stavovi. A određene ljudi kroz određeni mehanizam načina razmišljanja su posebne ličnosti. Recimo, evo, Lazar može da mi ispravi ili da potvrdi neke stvari. Znači, kad krenemo od načina razmišljanja, ljudi koji vrlo rano dobiju anksioznost su ljudi koji postave za sebe kao i velika očekivanja u životu. Očekuju od sebe i od drugih. Jako im je važno. Ne, krenemo. Pa naravno, svašta tu imamo sad, da ne bi sad ulazila, to svi znamo. Dobro, da, roditelji vrlo često umeju isto. Pa krenut ćemo ono, šta su prve sugestije i šta su to uverenja koja vrlo rano mi pokupimo. Znači, mogu da kažem, šteta je napravljena mnogo davno. Jasno. Kod svih nas, da se razumemo. Mi moramo kroz hipnoterapiju sve te korake unazad, da, mislim, verovatno se to radi i na psihoterapiji samo kroz priču, ili ne, pretpostavljam, ali kapiram da to kod tebe, kada dođeš, jel da si ti sad otišao na hipnoterapiju, morao bi korak po korak da se vratiš unazad na svoje misli, jel? Evo ovako, ja sad kad pogledam koliko su, nemamo mi svi podjednako iste mogućnosti. Znači, neki ljudi na samu reč anksioznost reći će, molim,
Mislim, ne mogu, nemaju ni deo priče da razumeju svaki... Znači, moramo gledati kako pomoći većini ljudi, jer svi traže ono brzi instant deo priče, pa ako ništa drugo u trenutku da se osete sigurno. Tako da, zato i postoji sve i svašta. U smislu, zavisi od našeg intelekta, socijalizacije, đakova i tako dalje. I zato treba upoznati sopstveni lični mehanizam. Ja zato ne stavljam nikada nikoga kroz deo priče kakva su saznanja u nauci. Jer stvarno polazimo od toga da je svaka osoba otisak prsta i zenica oka. I odatle krećemo. Kroz naravno sistem, onaj koji je naravno poznat u delu priče samog mehanizma mentalnog, fizičkog, biohemijskog stanja nas kao celine. Znači mogućnosti i tako dalje. E sad, vraćamo se na taj deo priče podsvesnog. Da li ona postoji, koji mehanizmi, kao što sam rekla nekada, sama slika ili, eto, čulo mirisa, pa čak i čulom dodira, znamo. Zvuk, da, također može da aktivira, da. I onda krećemo od tog edukativnog dela, kako preokrenuti deo priče same baze, kako na jedan siguran način, prirodan način, ući u deo, da shvatimo kako mi stvaramo osjećanje. Dobro. Pa da ne ulazimo u, znači, ono što... Da ne otvaraš šta vrata sebi. Da, da, šta radimo, nama svima treba balans. Jer sve ovo što se dešava, kad se desi, je preteranost. Svako to stanje koje je preteranost. Jasno. I naučiti kako biramo misli i stvoriti novu ličnost. I evo sad da se vratim na ovo, kroz deo priče karaktera i stavova anksioznih ljudi, uglavnom, znači ne kažem ono globalno, su to ljudi koji vrlo rano postave visoke ciljeve za sebe, imaju velike očekivanja prvo od sebe, pa onda i od okoline. Drugo, sam mehanizam načina razmišljanja je uvek trčanje unapred, znak pitanja. Ne vole slabost, vole perfektnost, potreba da imaju... Smeškam se, Goco. Vidim, ja samo pišam, sve mi je jasno. I sada, šta se dešava? Te unutrašnje misli naše niko nikada ne čuje. Čak šta više, mi sami sebi retko kad priznamo. To je ono dobro upoznati sebe. I u stvari, čime se bavimo? Istinom. Svi ljudi koji su istinito živeli, a čik probajte, spolja, su bili zdravi, srećni, jel' tako? I poenta priča koliko je nama omogućeno sada da živimo istinito. I šta je uopšte istinska priroda ljudske psihe? Mislim, to je vrlo... Ali sve mi je jasno o čemu pričamo, ali ovo sada što si ti rekla je zapravo, kad dobiješ žulj, jel' tako, on otekne, znači imaš... nekoliko vrsta izbora, da ga pustiš da sam to nešto on drnda mrnda ili da ga bocneš, on prsne i taj trenutak je najbolniji u stvari. Jel tebi bilo bolno? Jesi imao te raspad momente kada stvarno dođeš do neke suštine? Jer ja koliko sam čula od svojih prijatelja koji su se sa tim borili, taj trenutak kada probušiš žulj je, kažu, jeziv. Da je to stvarno ozbiljno i fizički može da boli. Pa meni je ta situacija, recimo, u supermarketu bila poslednja karta zbog čega bih sam otišao na psihoterapiju, ali ja sam imao jedan stabilan put, rekao bih. Ja, na primjer, nisam imao te neke momente ogromnih otkrića, da meni nešto fali ili tako, nisam. Ali, na primjer, jedna stvar koju sam shvatio na terapiji jeste, koju ljudi shvate kad krenu da idu, jeste da ni jedan problem koji imaju neće da nestane. Nego, čak i ja kad postoji nešto u mojoj podsvesti, što ja kažem, neću sad pričati sa terapeutom, nije hitno, dođe dan kada ću pričati o tome. I onda shvatiš na terapiji da čovjek nikada ne prestaje da radi na sebi. I ja sam shvatio da nikada i neću. Tako da, ja sam imao neki stabilan put, rekao bih. Da. Ja se sećam da mi je jedan moj prijatelj koji se bavi psihoterapijom rekao da su problemi, da smo mi i problemi, naš život... Kaže, to je kao da voziš ovako autoputem i to su duple, paralelne trake. Problem ovako vozi pored tebe paralelno. Kaže, nigde se vaši putevi ne susreću. Ti, kada ga pogledaš i kad skreneš u njega, tada si se susreo i napravio sudar i dolaziš. A zapravo, moj svekar ima najbolju foru.
kad moj muž brine, pa da kaže, sine, jel znaš da ćeš da rešiš taj problem? Kaže, pa ja mislim da hoću. Pa onda nema da se šikiraš. A ako ne možeš da ga rešiš, što se šikiraš, nemaš da se reši. Tako da, ja mislim da je to vrlo zdrav način da, e sad, sve ovo što nas okružuje, naša lažna stvarnost kad mi pričamo o platformama raznim, socijalnim mrežama, televizijama, svim tim što nas okružuje, nekako ipak nije realno, jel? Mi se vrlo često predstavljamo na svojim socijalnim mrežama potpuno drugačije nego što jesmo. Da li to ume da produbi problem? Jer čini mi se da jedan ogroman broj, naročito žena, upadne u ozbiljnu depresiju i nezadovoljstvo, jer shvata da to što vidi kada se slika, nije, i kad stavi filter i kad stavi sve one facetune-ove i pogleda ovako sebe u gledalo, shvati da to nije ona. I onda dolazimo do ozbiljnog poremećaja ličnosti, mislim, nekako idemo sad već još dublje u problem. Jeste, krivljenje neke slike o sebi, zato što jako se često dešava da zapravo te osobe, na primjer, koje jako puno posvećuju vremena da sebe urede na taj način da budu što privlačniji i što lepše na tim društvenim mrežama, u stvari provedu celo večer tako što se srede, slikaju se i onda ostanu kući. I onda je to nešto što je zapravo ok, za koga si se sredila, zašto si sredila, nebitno za sebe, za bilo koga, za izlazak, za odlazak u pozorište, za šetnju, bilo šta, ali to sredim se da bi postavila sliku na Instagram, onda sad možemo pričati i o zavisnostima, da kažem da je između ostalog sad zavisnost od društvenih mreža nešto što je vrlo legitimna tema. Ja sam pričala o tome i ponovo ćemo pričati o tome, sigurno. I to je, na primjer, taj zavisnost, onda ako ova slika ima manje lajkova od one prethodne, zašto ima manje, šta sam sad pogrešila? E, onda dolazimo do nečega što zovemo obsesivno-kompulsivni poremećaj. I da li si ti primetio kod sebe možda neku vrstu obsesivno-kompulsivnog poremećaja? Kažu da obsesivno-kompulsivni poremećaj vrlo često prelaze jedno u drugo pa u treće. Kad sam spominjala na početku, obsesivno-kompulsivni poremećaji su, evo samo da pročitam, obsesivno-kompulsivni poremećaj ili OKP ili OCD je poremećaj u kojem ljudi imaju ponavljajuće neželjene misli, ideje ili senzacije, odnosno obsesije, zbog kojih se osjećaju podstaknutim da rade nešto ponavljajuće. To se zove kompulzije, jel? Ponašanja koje se ponavljaju, kao što je pranje ruku, provera stvari ili čišćenje, mogu značajno dometati svakodnevne aktivnosti i društvene interakcije. E, došli smo sada do onoga što mene takođe mnogo zanima, to su obsesivno-kompulsivni poremećaji, koji vrlo često proizađu iz duboke depresije ili iz neke traume u detinjstvu ili kako već desi se. Rekla si malo pre kad smo pričali pre emisije da možda se dese već u ranoj mladosti da se pojave. Za OKP konkretno, OKP samo moram da kažem, on je jedan od podgrupa anksioznog poremećaja. Znači, to je vrsta anksioznosti. Jeste, to je vrsta anksioznosti. Znači, anksiozni poremećaj obuhvata generalizovanu anksioznost, obsesivno-kompulsivni, specifične fobije i socijalnu fobiju izdvajamo kao posebnu fobiju zato što je jako česta. Dakle, zbog toga. Tako da je OKP nešto što je već u anksioznosti. Dakle, samo po sebi je već anksioznost. A kasnije, da, depresija kao prateća pojava usled jako duge borbe sa OKP-om i osjećajem da nemate rezultate. I što se više povećava broj kompulsija, to je veća šansa za nekom pratećom jako velikom depresijom. A ono što sam rekla, ovo što smo pričali pre emisije, da postoje određeni genetski faktori koji su također tu u igri kada pričamo o OKP-u. Dakle, mogu da budu genetski prouzrokovani, a mogu da budu, da kažem, istečeni. Jesi imao neku vrstu obsesivno-kompulsivnog poremećaja? Tipa, sliku sam se i obsesivno refrešujem da vidim koliko mi je lajkova stiglo. Znaš li tu jedna vrsta također... Ako to jeste, onda da. Da, to su savremeni obsesivno, mislim, analizirali, to su savremeni obsesivno-kompulsivni poremećaji koji su doživjeli ono svoj pik, ja mislim, i nekako tvoja generacija klinaca, pa i moje čerke, pa i dece koje sada rastu, isključivo i samo uz telefone, tablete i tako dalje, će se vrlo ozbiljno susretiti sa tom vrstom anksioznosti, odnosno poremećaja. Jesi imao tu vrstu? Pa možda, ne bih rekao da sam imao, ali imam, na primjer, kolege koje, recimo, kad objave videe na TikToku, ne ulaze na profil to veče uopšte, nego tek ujutru, jer oni veruju da ako uđe, oni će izbaksuzirati. E pa verovatno to je ono što ljudi sa OKP-om stalno... Znači i nečinjenje može biti ovdje. Može sa i bez kompulsivne radnje da bude. Upravo to. Znači recimo on se potpuno povuče, drugo on se potpuno povuče i on ne čekira društvene mreže do sutradan ujutru, jer ako čekira on će neku tamo zvezdu poremetiti i to će se nešto, neće proći vidi na način na koji bi trebalo da prođu. Da, ja nemam, mislim to. Ja bih rekao da nemam. Ali da, to je refrešovanje ako jeste obsesivna radnja. I ovo što je Ana spomenula, da ako jedna slika ima manje lajkova od druge, zašto?
To jeste pitanje koje ne samo ja mislim da postavljaju ljudi koji se ne bave ovim poslom, ali je zanimljivo, da, postavljamo pitanje zašto? Zašto sam se na jednoj slici više svideo, a na drugoj manje? Šta je to što mogu da ponudim da bi se svidio većem broju ljudi? Svi mi koji se bavimo ovim poslom imamo taj neki moment publike, želimo da nas zapaze, želimo da nas primete u najboljem svetlu, to svetlo i dajemo, ali kada se ne desi odaziv kakav želimo, gde je problem? Problem bude što se postavi pitanje ne šta je ovdje bilo bolje, nego šta je ovdje lošije. A šta je lošije? Da, znači idemo iz negativne konotacije, odnosno iz ne. Tanja, jel kod tebe dolaze mnogo ljudi sa opsesivno-kompulsivnim poremećajem? Koji je jedan od najluđih? Recimo, ja sam videla, imam jednu drugaricu koja uveče mora tri ili četiri puta da okrene ključ, da tri ili četiri puta ugasi svetlo i ja mislim da uđe u kuhinju i da mora da čekira sve, da pipne sve one ringle da vide da li su i tek tad može zaspi, znači nema šanse da zaspi ako to ne uradi. Dobro, ja bih pre počela od tog korena. To je onaj deo priče opasnosti i kako mi obraćamo informacije o kojima ne pričamo. I sve se dešava mnogo rano. Jer recimo daću primjer. Mi smo mali, jako mali, ajde da kažemo tu smo dete do 4 godine i desi se po prvi put da čujemo ili okicama posmatramo okolo ljude koji imaju, mislim, dešava smrtni slučaj ili odlazak prve osobe. Dobro. I onda, kako mi objašnjavamo generalno maloj deci sve ono što nije za malu decu? U smislu, decu su donale rode, taj neko je otišao na nebo i taj mali dečiji um na svoj način počinje da razmišlja o nekim strašnim stvarima, o nedostacima, a onda kroz neko vreme čujemo i za nekog Boga. Aha, dobro. Pa onda krenemo, da li postoji šta postoji, pa ćemo biti i kažnjeni. I tako dalje, i tako mislim, ja sad samo iznosim neke bitne stvari, a kada već odrasla osoba dođe do, jako često se dešava, ne znam da li Ana ima to iskustvo, da baš ti ljudi sa OKP-om ne smeju ni da izgovore. Prosto im je zabranjeno umu. Jer imaju obično neka dva glasa, onog dobrog i onog zlog, ne smiju ni da izgovore šta su to pomisli. I onda je teško i raditi ovaj deo priče pravilne psihoanalize uopšte sa takvim ljudima. Ja ću sada da kažem ovako, opsesivno-kompulsivni poremećaj je simptomi i vrste, da budem provera, to je jedan od vrsta, jel? Kaže, kao što su brave, alarmni sistemi, pećnici ili prekeot, ova moja imala klasično proveravač, ili mislite da imate zdravstveno stanje kao što je trudnoća ili šizofrenija? Da, proveravanje dijagnoze, ali to može da bude i deo OKP, u smislu proveravanja, ako se odlazi konstantno kod lekara da se dobiju potvrde, da, ali može da bude i tamo u hipohondriji. A je li hipohondrija također OKP? Ne, to je anksioznost. To je specijalna vrst. Znate šta piše? Znate šta piše? Znate šta piše hipohondru na nadgrobnom spomeniku? Jel sam vam rekao? To čisto da znate. A niste mi verovali, sam vam rekao. E, ali ima još jedna sad nova. Dobro. Cyberhondrija. To je proučavanje. Jeste, to je proučavanje bolesti na internetu. E, to je ono guglanje simptoma. Ja sam jednom pogledala nešto i našla sam, bog te, da imam neki... Rekla sam, ne, ovo nije za mene. Svaka glavobolja je tumor na mozgu. Nema šanse. Da, znači ime, šta je to? Ne, uglavnom, ono što je moje iskustvo, da klijenti već dođu negde sa dijagnozom. Ja imam to. I onda ja kažem, sad ćemo da vidimo. Ok, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da proverimo, ali ja sad prvo pitanje sam... Znači, proveravači, to su ovi, da. Drugi su kontaminacija, to su germofobije mogle biti prljave ili prinuda na čišćenje. Znači, ima ljudi koji apsolutno neće da... Ja poznam ljude koji neće da pruže ruku. Imaju, ja sam prišla jednom ovako, kaže, ne, molim vas, ja se da rukujem. Kažu da je Tesla bio germofob, da nikad nije pružao ruke ljudima jer imao strah od... I Donald Trump je. Znate da Donald Trump također ima OKP, da nikada se ne rukuje i ne hvata se za kvake i za...
Je li to jedna isto vrsta od... Jeste i oni su iskreno doživjeli, da kažem, neku... I s jedne strane im je bilo lakše za vreme korone sa svim onim higijenskim sredstvima i to, ali kasnije, za ovo sad kada treba se vrati u normalno, njima je drastično teže i to je u stvari neki ljudi koji su porastu da se javljaju i da pokušavaju da reše problem. To i u stvari da je limitiv. Da, treća vrsta, simetrija i poredak. E, ja mislim da je ovo imam. Zašto? Zato što sam primetila, recimo, kada nešto radim, evo sad hoću da složim ove, uvek slažem tako da ima neku pravilnu geometrijsku figuru kada nešto radim. Tipa, ako vežbam i stavljam sad onu strunjaču, ja tačno gledam da strunjač ide uz ovo. I ako mi je malo pomerana, nervira me, onda je vraćam da bude paralelna ili uz... Možda sam samo pedant. Možda sam i OKP. Nisam, ali vrlo malo, redko. Mislim, nisam od onih što preskaču linije i to kada hodaju. Je li to to? To su ti ljudi koji... Jeste, samo razlika koja pravi razliku je da li mogu da pomerim i da izađem ipak iz kuće ili ću morati da se vratim. Ako sam znam da sam, ne znam, šolju ostavila pod pogrešnim uglom ili da svi dalje... To nemam problem nikakav. Dakle, ako mogu da ostavim da to tako bude, ako mogu da jednostavno ne uradim radnju, onda to može samo da bude prosto nekada, da kažem, perfekcionizam ili nešto tog tipa. Ako moram da uradim tu kompulzivnu radnju i uvek ide prateća misao, nešto će se desiti ako ja to ne uradim. E, to je ono što određuje obsesivno-kompulzivni poremećaj. Dakle, uvek postoji posledica. Dakle, anksioznost, meni padne nešto na pamet, onda se podigne anksioznost i ja moram da obavim kompulzivnu radnju da bi ta anksioznost pustila. I to izgleda bukvalno ovako. E, i onda, znači, skoči, ja uradim obsesivnu radnju do sljedećeg trenutka kad meni padne nova stvar koju ja moram da uradim i da bi spustila tu anksioznost. I onda se navučem taj osjećaj, ali uvijek postoji posljedica. I uglavnom je nekome bliskom će se nešto desiti. Dobro. Ja na ovaj način štitim nekoga ili na neki... Ili sebe. Ili neka prevencija. Ste primetili da, recimo, Rafael Nadal ima isto te neke... To je isto OKP. Njemu sve duže vreme. Njemu sve duže treba da servira, mislim. On dok obavi sve ono sa izlačenjem šorca i ne znam, nija kosom zalizivanje. I to, mislim, to traje predugo. Mislim, ono je već postalo upadljivo. Mislim da uopšte ne moraš da znaš uopšte OKP, da vidiš da traje predugo. Da li, znate da je jedan ogroman broj sportista ima upravo tu vrstu poremećaja da moraju da obuku ovu čarapu na ovu nogu? E, to je to. Ako ne obučem srećne čarape, nešto će da se desi. To jeste obsesivno-kompulsivni poremećaj? Zavisi u kojoj meri opterećuje život. Normalan život. Znači, ako je samo, eto, imam neke svoju srećnu lopticu koju volim da ne... Ako ne mogu da odem na meč, ako mi te čarape nisu dostupne, onda je to da. Onda je to to. Je li ima neko od vas ovu vrstu poremećaja? Ma kako ste mi tako savršene? Šta bi ja dala da sam tako savršena? Ma to nije, pa to je normalno ako je krivo, ali ovo je potpuno druga vrsta kompulsije. Mislim, imaš... E, ima još jedna vrsta... ruminacije i nametljive misli. E, ja mislim da je to najteže. Jeste. Jeste i tu se posebno poizvaja jedna grupa, to su ruminacije na temu seksualnosti, da ljudi počinju da razmišljaju, da ubeđuju sebe, ne znam, osoba koja je heteroseksualna da je homoseksualna, homoseksualna da je heteroseksualna ili daleko bilo da krenu da razmišljaju da imaju neke nastrane misli vezane za, ne znam, da privlače prema deci, pedofilije ili nešto tog tipa, e, to su onda jako opterećujuće i to jako podiže anksioznost i to dovodi do ozbiljnih i depresije. Zato što to su ljudi koji sebi objašnjavaju da ne smiju da uđu u McDonald's, zato što tamo ima dece, počinju da vide sebe kao nastrane, da ne smeju i da moraju da izbjegavaju neka ponašanja ili počinju da se ponašaju u potpunom neskladu odnosno sa sobom, da se, ne znam, izrazi to kao nešto muževno ili da dokazuju sebi, na neki način potvrđuju svoju seksualnost. Tako da to su negde, da kažem, što se mene tiče, najteži OKP slučajevi. Znači jeste, ovo jesu najteži. Tanja, molim te mi kaži koliko je kod tebe u tvom iskustvu... A sad, verovatno, postoji razlika u tome gde što ti kažeš gde je koren. Da li je koren u dalekoj prošlosti, odnosno u detinjstvu, ili je taj neki OKP... Prvo postoji sama razlika u osobi, u onom što sam rekla, ličnost, karakter, a onda idemo na pravilnu postavku. Jer ono što je siguran dobitak, to je da mora da dođe do promene. Šta je promena? To je novo ja. Dobro. I evo sad i čuli smo mladog Lazara, on je dosta radio na sebi. I radi, ili više šutna. I od onog momenta kada je dostigao istinsko samopoštovanje i deo priče kroz sav ovaj rad, on je druga osoba. Bez toga mi, ako se bavimo problemom ili stanjem, ništa uraditi nećemo. Jel vam dolaze, Ana, i tebi, Tanja, ljudi koji su samo poznali, daj bre, me maltretiraš, daj mi neke lekove da mi to, što kažu, zakrpe i da li uopšte radite s takvim ljudima?
Kod mene nema toga. Ja ne uspostavljam dijagnoze, ne delim... Lekove? Ne. Samo prirodnim putem, kroz deo priče, same metode. Kroz bušenje žulja? Kroz, da, usvajanje novog, prerade onoga što nam podsvest donese. I to je deo priče. Je li težak taj proces? Naporan i klijentima i tebi? Boga mi ne. Ne? Ne. Mene svi pitaju, kako ti je se naslušaš? Ja samo na tom prvom susretu moram da priznam, dok ne dođemo do pravilno postavke cilja, mogu da kažem da se racionalno istrošim. A posle ovaj deo priče brzih promjena u smislu da ljudi izlaze uvek mnogo bolji nego ranije. Jer to je ono, a evo ptičica, čim je ptičica, problem je ono, već smo prezupčili. Aha, dobro. Se razumemo? Da, razumem što priče. Jer poenta priče kad se, poenta je usvojiti podsvesno automatska nova uverenja. Dobro. O sebi, koja krenu automatski. Pa ljudi već, mi nismo naučeni. Mi smo naučeni, znate, pa ne može to brzo. Ja imam 15 godina. Ja sad kažem, znači, sam start je individualnost. A sad brzo, dugo, evo, znači, to je onaj ne filozofski deo priče misli, nego imamo li mi sad samo ovo parče, svi mi ovde? Da. Jel imamo samo ovo? Pa naravno da nema. E sad, šta je mehanizam naučenosti? Ako mi stoje ovde džakovi iz prošlosti, uglavnom su negacije. One služe tu moja iskustva da me zaštite. Jasno. I ako ja sa sve tim džakom, jer um obavlja mehanizam, sad u ovom trenutku ili ispred, samo se pitam, jao, kako ću, a šta ću, a šta ako bude? Kako se ja osjećam sada? Anksiozno, uplašeno. E sad, pitanje, ko to radi? Pa ja. Pa ajmo na to ja. Pa tako je, da. Pa kad naučimo, jer to je edukacija. Napadajte, bre, to svoje ja. Ajmo da vidim šta ja mogu da uradim sa svojim ja. Jer ako kažem do sada i nabrojim sve što mi je poznato, ko sam ja, znate, ja to ovako, i dođemo do onog takav sam. Ma to, da li je to promenljivo? Mnogi ljudi kažu, pa ne znam. Ali onda šta mi očekujemo? Ljudi postavljaju pitanja potpuno nelogično. Znate, ono, neko pozove i kaže, dobro da vas pitam, aha, hipnoterapija. A izvinite, a koliko će to da traje? Prvo da sad pitamo šta traje. I ja odmah dam primjer. Znate kako, ja ću sad vama da ispričam jedan dobar vic. Mi ćemo do suza da se nasmejemo. A ja ću vas zamoliti da ovaj osmeh, kad se ono zasmete, zadržite do kraja života. Sledeći, je li moguće to? Pa naravno da nije. E, a pošto mi nismo edukovani, uopšte, nemamo pojma da živimo celinu, um, telo, duša. Mi svašta čitamo, svašta pričamo, evo, postavit ću ja svakome pitanje. Uvek, da li podsvest postoji? Da, to si pitala i u prošlosti. Ali to je jako bitno pitanje. Neko automatski kaže, da, da. Ja onda pitam, a kako znate? Da. Evo, malo pre Lazar objašnja nešto i kaže, onda mi dođe iz podsvesti, a to je na svesnom nivou. Da, ti znaš da došli iz podsvesti, znači da, tako je. Mislim, zašto je to podsvest? Tako je, tako je. A onda krećemo sa onim, a nesvesno? A vekovima se ljudski, ljudi mi, trudimo da učutkamo taj racionalni um. Ono, kao, ja molim vas učutiti, ja ono, samo dolaze misli, samo, čime učutkamo? Alkoholom? Drogama, lekovima, pečurkama, tražeći neka stanja. To je ono kad mene pitao, aha, a kako je to stanje? Da vam kažem, stanje hipnoze ne menja ništa. To je samo stanje uma, mentalne budnosti, gde smo najbliže da usvojimo novo, željeno novo, i da obradimo ono što ta podsvest, ako postoji, donese. I to je pravi mehanizam. A onda je proces usvajanja i jačanja novog. Jer bez novog, aha, okej, sve sam ovo shvatio, i evo me. Da, moraš da izgradiš novi kostur. Da, odakle dolaze mehanizme. Jasno. Jer ako krenemo istim putem... Da, opet ćemo doći na istu, da. Ovo što sam i pitala već. Znači, mnogi ljudi dolaze po lekove i to je to. I misle da je to rešenje svih problema. Pa ja im uglavnom za to kažem, to je kao da imate jednu rupu u zidu i odlučite stavite sliku preko. Problem stoji iza slike, vi ste ga ulepšali, stoji taj, prosto sublimiramo simptome i pravimo se da problem nemamo, problem raste i verujte, isplivaće kada. Da li zapravo i razne bolesti zapravo
zavisnosti tipa narkomanije, alkoholizma, možda su često upravo to slika preko rupe, jel? Upravo to. Dakle, imam neki problem, ne znam, probleme neke u porodici, nebitno, ili bilo gde, na poslu ili neko, i onda ja umesto da rešavam taj problem, ja uzmem pa se napijem. I onda u suštini šta se dešava uglavnom, u prvi mah bude neko olakšanje, a posle nekoliko čašica, flašica ili šta je već, onda kasnije bude duplo teže. I onda sutra moramo da ponovimo radnju da bismo ponovo mogli da se osetimo bar mrvu onu dobro i da jednostavno, ali problem egzistira, mislim, on je tu pa je tu. Tako da što se tiče lekova, ja kao psiholog konkretno ni ne mogu da ih prepisujem, to ne prepisuju psihijatri, da. Tako da ja... Ali kao ako znaš apotekar, kažeš, daj mi jedan lorzepam, lorzepam, benzedin. Mislim, pola nacije nam je na benzedinu, sad ima nekih saloli, nešto, to za to sam čula. Ja bih rekla da bi to trebalo izbjegavati. Apsolutno, nije rešenje. Samo inicijativno konzumiranje, zato što i od toga stvara zavisnost, kako sam ja shvatila. Tako je, ali nije rešenje, dakle, to je stvarno maskiranje problema, a onda kasnije kada problem mnogo više poraste, onda ga je mnogo teže rešiti. Dakle, jedna stvar je ako sam ja imala panični napad pre mesec dana, druga stvar je ako sam prvi panični napad imala pre 13 godina. To su dva različita klijenta i potpuno drugačiji rad sa ta dva klijenta, iako mogu da imaju oboje anksioznost. Je li to ikad prolazi samo od sebe? Samo od sebe retko. Jedino ako se baš nešto ekstremno život poboljša, pa onda se osoba toliko rastereti do te mere da jednostavno više ne radi. Udaš se za Trumpa ili tako nekako, Bog da te vidimo, da. A on ne pruža ruku nikome. Vazi čovjek jedan od najme. On nikome ne pruža ruku. Kažu da Cameron Diaz takođe ima jeziv opsivno-kompulsivni. Justin Timberlake, zamislite, njih dvoje su se zavaljali i živjeli zajedno. Ima mnogo poznatih ličnosti koje žive sa opsivno-kompulsivnim poremećajima i pričali su javno o tome. Tebi, mislim, svaka čast da tako mlad si uopšte osvestio to i bio potpuno slobodan i hrabar da o tome pričaš na svojim platformama, verovatno na TikToku najviše. Da li se klinci nekako prepoznaju, jer kažu da za vreme ove pandemije da se ozbiljno pojačao broj ljudi koji su shvatili da pate od depresije, anksioznosti ili OKP-a, da li su ti se klinci javljali i govorili ti, ne znam, hvala ti puno, nisam znao šta mi je, sad mi je jasnije. Jer mislim da tvoja generacija, da ljudi poput tebe i evo mene, ovih žena ovde koje pričamo tako otvorno, tome zapravo to mi služi, da ljudi prosto shvate da svi imamo realne živote, da to što stavim filter, a ne stavljam numem, preko svog lica, to ne znači da nemam isti problem kao i bilo koja druga žena na ovom svetu ili čovjek. Da, javljaju se definitivno. Najčešće se javljaju da se zahvale, a druga najčešća poruka je možeš li da mi daš broj tvog psihoterapeuta. Znači, to je uvek tako, jer ja delim svoje iskustva, prepričam neku seansu, onoliko koliko ja smatram da je okej da podelim, ali mislim da je baš to, taj narativ prisnosti sa publikom, prijateljskog odnosa, ono što je meni i moju publiku spojilo. Jer smo stavili sa strane to influencer ili bilo koja javna ličnost koja je savršena, filter ili bilo šta, pa nema filtera kod mene za te stvari. Nekad mi čak i psihoterapeut sugeriše da malo spustim loptu da delim, jer je to alatka za ljude da... Da mogu, da imaju čime da ti zabodu. Upravo to, ali ja kažem da činjenica da sam ja to podelio je najstrašnija stvar. Ako sam ja već to plasirao negde, ako sam već to poslao poruku koju sam želeo da pošaljem, koji god komentar je kao očekivan. Bukvalno i najgori komentar je očekivan. Ja sam imala problem da nađem goste za ovu emisiju, za ovu temu, jer mi je zaista bilo značajno da o tome pričamo. Ti si nam prosto kao prvi, kako bih rekla, iskočio kao neko koji je otvoreno pričao o tome, verovatno i zahvaljujući tome što si mlad. Znaš, nekako ljudi toliko kada malo ostare u ovom poslu, toliko vole sebe da predstavljaju nekom boljem svetlu. Hvala ti puno što si danas došao da nam se otvoriš i da nam objasniš. Ili ideš i dalje na psihoterapiju? Da, idem i dalje na terapiju. Imao sam periode da sam prestajao, baš sam komentarisao sa Anom da je to najbolji možda period, što je malo čudno zvuči, jer sam ja tad shvatio da mnogo više stvari mogu sam. I onda kada sam se vratio na terapiju, ja sam to i rekao terapeutu, zvaćemo je Ana. Ana, rekao, Ana, moram da ti kažem da je bilo super bez tebe, da sam mnoge stvari mogao sam i da sam iznenadio samog sebe, jer ljudi koji idu na terapiju imaju to kao, ostavit ću problem, a neću da razmišljam sad o tome, imam terapiju u sredu, tad ću pričati o tom problemu. Ma ne, moraš da pričaš sam, psihoterapija priča, sam sa sobom pričaš. Samo imaš utisak da te neko sluša koji je strašno stručan i koji ume da ti da alatke.
Psihoterapija, ljudi, nije razgovor sa najboljom drugaricom. Ja mislim, psihoterapeut, pa i hipnoterapeut, ne sme da ti bude blizak prijatelj, koliko sam ja shvatila. Ja se sećam da smo ove Raša i ja zvali naše psihoterapeuta na našu svadbu i ona nam je rekla, izvinite, ali ja to ne smem da radim. Mi to nikako ne smemo, ne smemo da budemo bliski, jer onda ja gubim objektivnost u tome što radim. Tako da, mislim, to nije psihoterapija, hipnoterapija, razgovor sa samim sobom. Ovo su ljudi koji samo vas čačnu tamo gde treba da vas čačnu. Samo upravljaju. Samo upravljaju i postavljaju prava pitanja. Jel postavljaš pitanja ili pustiš da se stvari odvijaju? Normalno, bez pitanja ne možemo, kako ćemo znati, gde smo. Tako je. Ali, poenta priče je jako brzog te edukacije da ljudi shvate kolika je moć u njima. Jer to je ono bavljanje pravilno hard diskom, našim kompjuterom, koje je najsavršenije, tu se moramo složiti. A jako malo znamo o tome. Tako da je taj deo edukacije, ono, jako je, meni je ono, najsrećnija sam kad prva primetim da neko već posle drugog tretmana govori u prošlom vremenu. Aha, to je bilo. Da. Da. Bio sam to. I to je već ono dokaz. On još nije osvestio. Kažu, inače, ne znam da li to znate, da samo verbalizovanje problema, izgovaranje problema je put ka promeni i put ka ozbiljnom resetu. Jer čovek koji ume da izgovori svoj problem, ume i da ga prepozna. A kada umeš da ga prepoznaš, lako ćeš da pronađeš nekoga koji će ti pomoći da ga rešiš. Bilo zabavno, meni je bilo jako zabavno. Ana, hvala ti puno, Lazare. Hvala ti puno, Tanja. Puno ti hvala. Ovo što si tako brzo došla ponovo u moju emisiju. Devojke moje, veliki aplauz za moje goste. Hvala.